Vidimo šta smo uradili sa ekvilajzerom. Tako. Šiber smo otvorili. Da bi se bolje videlo. Sve radi. Tako. Beker. Na Limundu. 2000 dinara. Kako zove. Super tečeo ekvilajzer za 1000 dinara. Na kupujem prodajem, da znate sam. E, tako. Sad ćemo ovako, uključimo. Beki radi perfekt. Za 2000 dinara babona. Te pare. Fantastično, to je to. Znači, samo ko ima problema da mu zvučnici zuje dok mu radi motor ili dok mu motor ne radi na auto, znači mora da poveže uzemljenje sa radija ili ovog pojačala, znači na neutralno, znači na kako zove bre ovo, na metal samo od radija ili nečeg, da, samo da ga uzemlji i više neće da ima zujenje. Znači to je samo to je problem, znači, nije mu problem u alternatoru ili bilo čemu, znači problem je samo uzemljenje, to je to. I reši je problem. Tako i mene je zezalo, nisam znao čemu je problem, pa sam išao kod majstora, ovo, ono i onda na internetu nađem. Znači samo uzemljenje, povedao sam uzemljenje od pojačala i stavio samo na ploču pozadi na radioaparat i šuštanje je prestalo. To je to. Ćao.